Glamurozno i grandiozno i u prisustvu velikih zvezda i zaposlenih obeležen je 25. rođendan naše produkcije i 10 godina televizije. Veliki broj pevača, voditelja, zaštitnih lica najveće produkcijske kuće, zatim saradnika, odazvalo se pozivu za žurku povodom grandovog jubileja. Veliko iznenađenje bio je dolazak Sanje Kužet. Iako je u 7. mesecu trudnoće, voditeljka se pojavila na žurci i svojim prisustvom ulepšala grandovo veselje. Njenom dolasku obradovale su se sve kolege, a posebno članovi žirija najgledanijeg show programa Zvezde Granda, čije je i sama deo. Zvanicama se obratila Dragana Katić, prepoznatljivo TV lice Grand produkcije, koja je čelnicima i zaposlenima čestitala jubilej. Na bilo kom drugom mestu trebalo bi da kažem dobroveče, dobrodošli. Ali pošto sam na ovom mestu i u ovom sastavu, mogu samo da vam kažem zdravo, dragi prijatelji, poštovanje, dragi prijatelji. Drago mi je da smo evo posle 25 godina ovde zajedno, da slavimo 25. rođendan Grand produkcije, da slavimo 10. rođendan Grand televizije. Zvanice je zabavljao orkestar Nikad nije kasno, koji je doveo atmosferu do usijanja. A pored dobre muzike, prisutni su uživali u hrani, piću i lepom druženju. Pored čelnika produkcije i velikog broja zaposlenih, i sami pevači bili su veseli i raspoloženi da svojim hitovima ulepšaju grandov jubilej. Ja sam čovjek tvoj, ja sam čovjek tvoj, kao mornar dobro.
ostalo je još malo vremena. U ovom starom paraču ne poznaješ mi još više vremena. Bogova mi to, bodova li ja ću, ne ostalo je još puno vremena. U ovom malom paraču i kako sada nas ne odgačimo te. Tiko braći moje sreće, sam se zatvorio. Ja bih se htjelo tako da se rodim.